Brutalno je, ovdje te samo vuče rukama, zamisli kopačkama da te šutira po nogama. Najprljaviji igrač, a da ne ide ja. Gdje je hodili? Dače. Sad ti slava, tebi. Hvala. Ovo ja ti nisam čestito, jas. Ja ste vidio. Srećno sam mrsno, Slava. Odeš, Dex. Mrsno, na X. Možda uhodiš ovdje, vatra. Ajde. A nek bude Ja sam ovdje. pravila na ljudima koji ne razumijem. Pravila su klizna po potrebi organizatora. U toku igre tamo ćemo ti objasniti pravila. Mislim da ću... Ko je prvi favorit? Zna se. Ja pišem, ja sam najveći favorit. Ždeks je dobar zato što sad neće koristiti telefon i onda... To radiš još. Idemo! Koncentracija će biti. Ajde, stavljaj to, idemo. Odmah je počeo da gleda, ne menjaj. Odmah je počeo da gleda. Ajde, leći. Tomo ćeš igrati? Tomo? Dalje. Toma gleda, zato... Ga ovdje. Ne! Šta radiš to? Šta radiš? Da, Nemoj šopet bunjivati. praviš. Ne. Evo je, bate, uleć. Ajde. Ajde, sam ću Ajde, brate. igra. Ajde. A vidiš šta se dešava sad. Desi kad... Ju. Brate, isto. Ajde, ja ću. Šešćo, da. Deksa. Da li ovo moguće? Da, 10. Stiže krunisani kralj. Unisani kralj začelja. Šta je tebi svake smiješno, nije mi jasno, brate. Odi. A šta ima? Napakovao sam ti, brate, ajde, ne zajebao. Otko znam da nisi odavde Pa nisam, ma ne znaš. Imamo kamere su tu, tako da. Mene možete da Ajde verujete. sad. Ja volim s puno kada. Na početku sam. Stvarno imao plus 4 tamo ili si... Imao sam, kao izbrao sebi 10, pa njemu Imaš, plus 4, imaš 14 ako ne veruješ, imaš challenge. Zoveš, ako mu ne veruješ, da izvuku, vrati, ovo 3 kamere. Ja nikad ne lažem kad igramo i kad pišem. Nikad ne važem. Ovo molim, zmontiraj. Ne znaš kako, ali... Ne, stvarno Ajde, nikad ne ti si lažem. trener, Kad se brate. piše i kad Kako se ti igra ozbiljno. komentariš našu sezonu? Pa komentarišem tako da... Pa komentarišem kao najbolju sezonu do sada. Smatram da ako osvojimo završni turnir, da bez obzira da li bili najbolja rangirana ekipa na svetu, je ovo bila najbolja sezona. Što nije ni teško doći do zaključka. A nije, Svoji najviše ali motorova. i pored... I svetsko, i evropsko. Baš si. Ali treba stegnuti i reći to. znaš, ima Ajde, razlog. Žero, šta ti kažeš za svoj prvi Masters sezoni koji si odigrao? Sa Skatunu. Da. Osim da je duvo vetra. Prvi i jedini. Baš je duvo vetra sa Skatunu. Katastrofa. Bukvalno zbacanje kad šutneš, lopta ode airball. Samo to, vetar. Vetar u leđa. Nama je duvo vetar u leđa. Mi smo napadali na ovu stranu da je duvo vetar. Pa nam je bilo lakše. Ovo je baš... Šta si treneru pomislio kad smo krenuli sa 5 neosvojenih turnira? A pomislio sam da li da uzmem toljagu, malj ili nož i Majstorovića oderem od batina. Da li da... Znaš šta je To razmišljao? baš Majstorović. Zato bio što najgori, brate. ako Ja je ne znam koliko smo tvoj... dali karata. Vučeš dve, nema veze. Kao, znaš šta sam razmišljao? Da preuzmem Avaju Dobro, ili dobro. Radjuka. Seci ovo. A šta sam... Aha, da ga roknem zato što ako si ti po nazivu skorer ili ti poenter, a na basket ubaciš 0, ja mislim da je vreme za izmenu. To desilo samo u Bukureštu, tu sam već bio u formi. Ne, Nije čekaj, nisam ja u da Kini. brate. Da. Saki me preskače konstantno. Na početku Yes, sezone to je baš se jedna vidjelo. stvar, a druga, nisam razmišljao sam tome kako da naučim Savki digne ruku ako gori, kad neko šutira. A da, Bulu, Tiždero su perfektni bili. Prvi pet bila bez greške su odigrali. Da nije bilo mene i tebe, ti smo Matije, se možda bi sjebali, išli na Matije. kombinam. Možemo. Evo ga, čuti. Sad Toma kao dobro Mađarima, debili brate. kao. Koga ste dobili, brate? Dobili smo ove kvalifikacije. Dobili Holandjane smo izgubili jedan. Dobili Švajcarci i Ukrajinci. Holandija je bila u grupi, jel? Da, Holandija ispala onda dosta. To se izgubili 13-12. Ozbiljan rezultat. Duvo je Igrali smo na poen manje. Baš.
Dosta smo pričali. Ajde, daču. Tako je, brate, odmah vučeš dve. Odmah vučeš dve, zato što ne pratiš igru. Možeš biti koncentrisan. Ako si trener, možeš biti koncentrisan. Šta je ovo? Pa ovo je Bulut mešao, vratila se Bulutu i Bulut vraćao Tomu. Znači sad ti vučeš dve i to je to. A Milka Canić, sve prati. Pravila se Milka Canić je Opatrevi tu. organizator, ajde igraj to. Šta je smešno, Milka brate? Canić Majstorović. Igra, vučeš i ti Ajde, dve. bacio za ovog boju, ajde. Vučeš i ti dve. Što smo bili četvrtfinale u Saskatoonu? S Koje Montrealom? boje? Old Montreal. Koja boja? U četvrtfinalu su Saskatoonu. Da, Old Montreal. Boja je crvena. Saskatoon. Saskatoon pa Liman. Baš Dex razigrao Lifersa na početku, zakucao na Da, dva da, puta. da. Na primjer, jako Clippers. zajebano na početku, ono se još desilo to svetsko prvenstvo, brate, gde smo ono morali da promenimo igrača i to je... To je To je kraj, to je kraj, brate. Vučić Evo ja je. ću, brate, ja ću. To me baš onako poremetilo, iskreno da vam kažem. Baš me poremetilo. Što smo morali promenimo igrača? Na svetskom? Da. 45. Ja imam nagradno pitanje za Savka. Isto. Koji je drugi Masters u sezoni? Ajde. Nama ili ko je Pa generalno? pa ajde, nama koji je bio. Daču. Ajde. 1, 2, 3. Mogu da se setim. Komo? Dobro. Ajde da pomognemo, evo. Di je Ždeks? Lozana, Indija. Prag, Debrecen. Nije- A Lozana? Lozana? Lozana, a? Ne, bre. Kako Lozana je? Lozana smo iz Amerike. Ne bre, Bukurešt. Ti ne znaš gde si Bukurešt je drugi Masters, Bukurešt. Bukurešt, izgubili smo finale od Rige u Još Bukureštu. bio na moru, brate, pa da, zato se ne sjećam, brate. Ne, on je pitao drugi Masters posle. Da. Da, Šta je Lozana je bilo? Postavio si pitanja i ne znaš ni ti odgovor. Dobro, Prag. Lozana je bila. Lozana je bila. brate. Nije bre Lozana. A Prag. Prvi put kad smo igrali s tobom. Ne znam ni on Dobro, postavio ti pitanje. znaš, ti znaš. Pa Ajde. znam, da. Ja znam da je Prag, Prag bio, Lozana. ne bih ga pitao da ne znam. Ajde, gdje smo igrali u grupi kvalifikacija u Pragu? A ja, to i ja znam. Kvalifikacije u Pragu. Jesam bio u Pragu? Nisam. Pa jesi Šta gledao? sam tada? Nisam. Ti si trener i nisi pratio naše Nisam utakmice. gledao. Nije bio live za... Nije bio. Još nisi pratio naše utakmice. Belgijancima i Česima. Antwerpen onaj. Da, I ne znam ovi drugi. Pomoć prijatelja. na Rebelu. Smešno, a? Produkcija? On je veliki brat. Realno je najteži turnir bio u Indiji. Gde u? U Indiji. Po ekipama. Se probuli pola sata pred početkom. Kako stojimo, oni. Kako je čuo da istrčava iz sobe, kaže. Različam, da li je gore, da li me zajebavaju ili stvarno kasnimo, ne znam šta je gore. Znaš šta najjače? Srećem ga, brate, u hotelu. I ja, ono, spremio se da krećem, tu pola sata ima, a Čoda, brate, krmeljav izlazi. Brate, ti kasniš. A ono, brate, se neko ustao, brate. Brate, ti kasniš. Ja rekao, ne, ti ideš na vreme, brate. Može. I ja ustajem i čem, Tomo kasnimo, kaže, na mene Saša zajebavaš. Ajde, zakuvamo, baš. Rekao, majke mi kasnimo, Ajde. pokazujemo sad. Iskačemo iz kreveta, brate. A smo došli za Dobro, to. ti si. Još ja mislio Ko ti je ono najbolji, tvoje... najgori master? Najbolji, najgori. Da. Po igri našoj. Ne po igri ovako, generalno. Meni se skatun sranje što duva veterina. Pa realno se skotom, da. Šta smo imali? Meni Prag, najbolji Lozanu, Indija. Indija. Najbolji je možda bio Debrecen, kaže nekako ono... Kod kuće, a? Pa da, home court. Pa realno sa Skatun zbog onog vetra, stvarno. Prvi dan nije moglo da se igra uopšte. A najviše volim da igram u Pragu. Meni je Lozana bio najbolji. A jedino što je u Najbolji. Pragu, meni je ova lokacija. Ono što sam ja. Lozano je malo pokvarila ona kiša, ali... Bilo je... Ja sam se iznenadio o Lozanovom, ono, čuo sam dobre priče, ali baš se iznenadio, baš je bilo lepo. Je. Bosanski Publika i gradić je onako lep. Šteta što nisu imali više vremena, nisu se raspali za one Amerike kad smo stigli. Stigli smo ujutro u 9, a igrali u 2 prvi basket. Znaš, Prošle super- godine je sve bilo bolje. Bolji hotel bio bliži i vrijeme bilo dobro. Da. A i zanimljivo je bilo što smo igrali polufinale s domaćinom i svi navijali protiv nas, tako da je bilo baš strava. Da, nisu- Ove godine? Menjamo zelenu, da. A prošle godine u Da, finalu. smo dobili finalu. Da. Tomo, MVP titula? A? A jesi ti rekao ćeš biti MVP? Ajde, brat, igre. A njemu krivo što nije bio Zeleno. Debrecen. Zeleno! Pred domaćim publikom. Mogu da se menja. Ajra, Tomaš, ajra. Ajra. Ajra, Tomaš. A Buluto, koja je tebi MVP nagrada najteža od ove godine?
Ovo je iz Indije. brate. Ovo je iz Indije. Meni ovo Kako vidi si ti najbolje. osjećao prošle godine? Kad smo svi mislili da će osvojiti MVP i kad su preuzeli Sajgu. Baš me to interesuje, brate. Pokušao sam da ne razmišljam o tome. Krenuo da mu se diže odavde, bro. Smorio sam se jako iskreno. Meni je to baš bilo onako, baš krađa. Baš i dan danas se osjećam baš lepo zbog toga, majke. Majke mi ja, mislim, nije tajna, svaki put kad vidim Julijana ga, ono, prebacimo nešto povodom toga, brate. Iskreno mi je bilo jako krivo, iz razloga što mislim da sam zaslužio tu nagradu, ali šta je tu je, Julijan se više sviđa Stojačić, verovatno i njegov stil igre i verovatno je Stojačić atraktivniji. Ko je Julian? Ali ne mogu kažem imao je Stojačić stvarno vrhunsku sezonu, ali ja mislim da sam imao malo bolju sezonu od njega A prošle da te godine. pitam, šta te više boli? To što nisi dobio MVP nagradu te godine ili što te Julian nikad ne stavi za najatraktivnijeg igrača turnira, a stavi Ratkova i ne znam koja. Šta je gore? Za MVP nagradu. Nisam atraktivan, ni ne zaslužujem da imam highlights, ni na jednom turniru. Tu se slažem s njim, A bi znao da ponoviš šta je Bulut rekao kao izjavu? a to ne bi znao na engleskom da kažem. A? Moram zovemo Mićka da pitamo. Greg Under the pressure, but my didn't. Ali dobro da smo osvojili, E, u žuto, brate, taj što ovaj finalni što baca Masters- nulu, pa nema, brate. sve bi bilo mnogo lakše. Tako da ove godine ćemo ga osvojiti i sve će to biti mnogo lakše. Tomo, a šta si ti rekao na Evropskom s ovim saigračima? Pred utakmicu s nama. Rekao sam da tebe bio najviše. Provalio sam. Samo tebe da bio. Pa imaš sreću da ti nisam prebio posle Evropskog. Kakav basket je. Ovo je na nacionalnoj osnovi. Savke, Kakav Nula, basket, brate. prvih kako 5 minuta. nula? Ja imam pitanje da vas postavim. Ste vi mentoli možda? Najpodcenjeniji i najprecenjeniji igrač. To je Što uvijek znaš samo zanimljivo. mene? Kreni tamo Ždera, da ja moram zapišem rezultat. Na World Touru. Tomo, Sorry, 3-3, brate. 55. Najprecenjeniji i najpodcenjeniji igrač. Načo, 35. Produkcija. Šine. Ždero povedio. Ne mogu sad da moram... Zatekao sam... Moram da pitanje. pregledam sve snimke kao. Ne, dobro pitanje, zatekao sam. Najpodcenjeniji Marko Savić. Najpodcenjeniji Pa El Real. Capitan. A najprecenjeniji? Majstorović. Ne držimo se naše ekipe, nego ovako inače svih. Bez A to dileme. mislim samo, aha. A van? Meni je najpodcenjeniji ovaj Čavars iz Letonije. Majke. Primjer, on je Debrecin odvalio lik. Znači ima je ono 150 skokova u napadu i 5 trojki kad niko nije očekivao i znaš, ume da stavi zajeban je. Ja mislim da, najzahvalniji tamo. Da, najpodcenjeniji. Po meni je I nikad se ne najprecenjeniji- pominje, niko ne priča ništa o njemu i... Po meni je Najprecenjeniji najprecenjeniji Linklater iz Saskatuna. Mislim, dobar je Precenjeni. igrač, ali nikako da Brate, je veliki. mali. Aha. Konstantno ga stavljaju u neka MVP priznanja, Dobro, on je neke atraktivan, highlightsove, brate. To ali što on radi je atraktivno, brate. da, ali mnogo ga, mislim da ga previše guraju, a ništa da uradi s svojom ekipom da osvoji neki turnir ili ne Hicks? znam A ja šta. nije meni. Da, meni Hicks je... evo. Pa Hicks. Precenjen. Precenjen. Hicks je precenjen igrač. Precenjeniji je od Linkletera. Da, ali mislim da je Meni je njegov najveći atraktivnije. problem što igra u lošoj ekipi konstantno, znaš. Ti Poljaci su realno, pogotovo ove godine, ono. Da, ali sa Skatunu se dešavalo da su uzimali neki master sa koliko su uzeli? Ne sjećam Nikad. se. Pa uzeli su možda 2014. u Meksiku. I to ne znam da su uzeli, su izgubili finale od Denvera. Kad smo ih mi dobili u finalu u Nisu oni osvojili ništa. Ništa, nikad nije masters nisu osvojili. A Prag? Ili su finale? Ljubljana i Ljubljana ih pocepala, Da, brate. Dobro, ali eto, na primjer, Hicks nije došao ni do polufinala nijednog mastersa. Jeste, tamo u Japanu, u Pragu. finale. I u Pragu. U Pragu je odigrano Iznošenje polufinale. neistina, istina. I u Kini igrao finale protiv Nije Kini. neistinalizirano, da. Na primjer, tu su imali ok ekipu. Kako? Ja se to da... Ko igra? Znaš, jer njemu je po meni, na primjer, dobro kaže, ima već dva, tri igrača pored sebe, Hicks, znači to nema nikog. Znači, Hicks je došao do polufinala svetskog prvenstva, čim je imao neku da može da sedne na klupu. Ali, realno, brate, šta, znaš, ono, da njega sve ide i... Malo on je forsira da šutne trojku. Da, ali Pogotovo ti mislim nas u da- polufinalu svetskog isto. Mislim da je on izgubio basket. Da je on najviše kriv. Nije presto da igra odbranu, počeo To je šutira ono što trojke, da meni reši kod njega se, basket, na a- primjer, ne sviđa on. Koga god da ima pored sebe, on će biti taj koji će da uzima stvar u svoje ruke konstantno. A brate, zato što Išlo njemu ga, više ne išlo stalo ga. kako on igra i šta će uraditi nego da igra. Kako on igra odbranu po vama?
On ne igra. Šta ne? Pa je. A Linklater Linklatera igrao, ne da. možeš da kažeš da ne igra. On igra. Ne, Tako da je, meni je tako da je Hicks precenjeniji, a? po meni. Ko je precenjen? Najprecenjenija ekipa. Precenjeniji. Da. Svaka filipinska. Svaka filipinska. Ovo bilo svaka čast. Mešar Dero. A najpodcenjenija Ralja. Bog me da, brate. Najpodcenjenija, pa Najprecenjenija možda Francuzi, kažeš i za Olimp. Bravo. Šta naj? Za Olimp da je Ma bre, znaš ko je? Podcenjenija. Znaš ko je? Podcenjenija. Kako je najpodcenjenija? Pa ja bi ga, ne znam. Šta da kažeš da niko njih ne ceni, šta? Pa da. Šta pričaš, šta ti kao uđeš protiv Olimpa kao lagano si ulazi? Realno njih baš, ekipe ih i respektuju, ja mislim. Svi, brate, koji ulaze znaju, Ne- brate, ne vole da da igraju će s njima. biti ono džukačka borba. Ma, da znaš treba ko je nešto. najprecenjeniji bravo, igrač Francuz- ubedljivo? Zagorakis. Francuzi, Zagorakis ne odigra 3 turnira godišnje, a ima više highlightsova od... Dobije. Da, a i Pola Francuzi, Morgura, brate. a i Francuzi kao Francuzi ekipa, kao brate. ekipa, Da. strašno. Znači, grupu nisu prošli nikad, kad prođu Tako grupu je, ispadne tako je, sljedeći tako korak, je, tako a je. konstantno se negde ono... Da li priča o njima. osvajaju Neki titulu? hype se pravi oko njih, da je to strašno. Jeste, Francuzi. Francuzi i Zagorakis. Čovjek ima više highlightsova od Savketa, a nije odigrao nijedan Masters u životu. Svaki, imaš ti neki highlight? Nikad, buraz. Nisu na... Imaš star A profil. ima za dodovača. Ždero, Highlights. može, Može. brate. Pa dobro, s obzirom koliko šutira. Vidi ovog boluta, brate. Ajde. Najteži čovjek za čuvanje. Pa ja mislim Dejan Mestorović iz Dejan Demo Istorović. Mislim, realno. Ko, a čekaj, brate, Pa ne ja može. igram Ko kao ne gol, može se. Evo, Bulut ulete. Ajde. Pa meni najteže za čuvanje Mijezis ovaj iz Rige. Ja Jako mi nezgodan, pogotovo kad se zaleti, ne znam na koju stranu će da ide. Jedino neko Meni je on i Lasmanis i Letonija mi realno najteže mi da igram protiv njih. Da, najteže Jer protiv. svi se mogu da daju, imaju Da. fizikali odlične i stvarno mi je nezgodno da igram protiv njih. I u stanju su Ranije povode- godina mi je bio topiran, ali nekako ove godine su kao da ih je malo vreme pregazilo. Nije mi teško bilo da igram protiv njih. Stigli Ja znam da godine. imamo 1-1, ali i da su igrali s 3 igrača, ali ne igram, ja. Dače. Ali realno, Riga je, isto po meni, najteži protivnik. U stanju su pogode 5-6 trojki, trče, nestaju, imaju najviše skokova napada od svih ekipa. Vrlo nezgodna ekipa, inače završi. I kad gube, brate, nastaje. Ko najviše šutira trojki na turu? Riga. Ili Saskat? Pa kad igra onaj, kad igra onaj Dalje. bordel, onda su tu negdje. Da, ono, samo se kažu. Mogu radim dve radnje i da pričam da igram. Čekaj, ja ću, ja. Viš ko čuti, taj pobeđuje, brate. Začaurio se tamo u ćošak. Brate, a kako je? 14. Aj sad mi smo igrali četvrtfinale protiv vas, Mađara. Mislim, Dačo. igra protiv Mađara. Kako tebi bilo, brate, igrati protiv nas, brate? Mislim, aj kao igraš protiv Toma, Štero? ali to ti si sam, brate. Čisto. Nama nije toliko posebno teško bilo. To je Toma i treba da ga... Kako tebi igrati Savke 9. u tom trenutku protiv nas? Pa ovo sad je možda bilo najteže. Možda 10. Najteže, nego možda se najveću motivaciju ima. Da nas pobediš? Pa da. Joj. Pa ja bih voleo što, Hoće. iskreno da. Što nisi pobedio Letonce pa da ne ideš na nas, brate? Aj sam okej. Nisi bio motivisan, a? Pa bio sam motivisan. Što njih niste prebili? A najbolji grad? Negdje glava ne... Gdje smo bili, a? Po meni Rio. Debrec. Živ grad. Rio prilično de živ. Janeiro, kako se kaže? Najbolji grad gdje smo igrali ili... Gdje smo igrali, da. Da je vezan sa nekim... Aj Savke meš, možda meš. I da odgovoriš. Dobro, rekao sam. Pa meni je Rio lep grad, ali ne bi kao povezao to sa turnirom koji je bio krš. Svaki put kad smo došli. Mislim, nešto mi to tamo... Nije mi atmosfera košarkaška, basketaška tamo što, ali grad kao grad mi je Rio lep. Može i najlepši. Opet da spreka, nisu svi odgovorili za najprecenjenijeg igrača, smo se slažili, brate. Ti si nisi ništa rekao, Ko ti je si gledao kako najprecenjeniji? pobediš. A iskreno ne znam. A meni su svi laki kao čuvanje. Pa nisu, ne gledam tako, nego od skoro sam malo u ovom ozbiljnijem
na ozbiljnijem nivou, da se ne borim samo da prođem grupu. Tako da mislim da nisam kompetentan dovoljno da... A ko je najpodcenjeniji? Pa ja mislim da generalno u ovom sportu ne možeš nikog da podceniš. I kao ekipu i kao igrača. Svako može da ima dobar dan i loš dan. Tu se slažem se s tobom za Ralju, brate, da je najpodcenjenija ekipa. Evo to s najbolje. obzirom kako izgledaju fizički, a šta su sve mogli, na primjer, ove godine da urade. Oni jedini razlog zašto nisu prošli na završni je zato što je Delhi imao 5 World Tourova. Delhi imao 5 World Tourova. Razumeš? Dakle, njima 5 World Tourova. Da. Ispali su 2 puta iz grupe i 3 puta u četvrtfinale ili tako nešto. 4 World Toura, 2 puta iz grupe i 2 puta u četvrtfinale. Svaki, jesi ti Bili su u nekad Japanu. podcenio Ralju? Si podcenio ga? Oni su, ja se njih sećam samo malo u Indiji da su bili. I treba voditi isto računa da Ralja je ostala bez Vujovića koji im je jedan od boljih igrača tamo, koji nije izašao na I World koji Tour. možda da. Možda bi s njim dogurali i do polufinala nekog Mastersa. To sve što su osvojili su sa njim, ali A koga je tebi Zaki najteže začuvati? Ti nisi prijavio. Mijezis. Tebi, ja. A kakav je tvoj osjećaj bio kad si, brate, se odmako Šiški da ne ide na prodor, nego da nam da trojku od table? 20-19. Za nas. Ja, pocrvenio si. Jel misliš da je on bolji prodor igrač ili šuter? Ratkovu sam se bio odmako prošle godine u ovome. Ma nisi, U Mongolu. ma nisi. Jer nisam očekivao da će on u produžetku da šuti. a nisi se ni Ne, tu nije, odmakao. jesam, tu sam ga pustio, Tu si bio brate. negdje. ono Ne tvoje. pustio, ali ono, stajao sam ovako, nisam digao ruke. Ja, još se dogovorim, uzeo mi ovu dvojicu što će šutnu trojku i on kao... Tad kad te... Ti Ne si, mogu da brate, igram za obrambeni tebe i specijalista, napravi brate. odbranu, Aj, čekaj da Ajde. pitam jedan. Možemo da igramo, brate. Ajde. Može. Ti si obrambeni specijalista, Ždero, brate. Koga mi je tebi bilo najčešće? najteže da čuvam? Pa, iskreno, ček sam da uletim. A ne, brate. To je bil Lifersa, tako mi se činilo bar. Bacite igrati 2-7 na... Pazi, ali izanaliziraj, vrati njegov crossover. Brutalno. Ne znam ko je uradio tako dobar crossover na Ušao streetball duh Alena sceni, Iversona u njega. Možda jednom Iverson, možda jednom. Nije, brate, nije samo do njega, brate, ima i do ovog obrambenog, brate. Daj si kako ispadaš, brate. Znači, to je posljednje što sam očekivao da će... Ali nema gaze, zato mu odmah, brate, posle toga u krv lopti opet zakuci. Da ne bude ovo prvi potez, nego ovo. Ti, pošto si duhovit... Pa što mi to radi? Ti, zato što si dobio crossover i zakucavanje. Viš, brate. To da se smaci odmah obe, brate. Bude mirnik. Iskreno, stojegu mi je teško da čuvam. Ne znam iz kog razloga mi nešto ne leži. Gdje si pošao? Pa dobro, on je fizički jak, ima dobar šut. Će mi to uraditi. Ali to ne moraš da staviš u... Dalje. Stani, time out. Montir. Dača vuče dve. Što, bre? Zato što si bacio devetku na šesticu. Ne, pa ti si kriv što ne pratiš. Molim. Pravila su banovačka. A si izbacio ono koje ti ne treba. Ja igram Dača, sad. da? Ajde, plava. Ne, plavo izbacujem. Dalje. Bolje sam malo ostavio. A dobro, realno i Vaske nezgodan ispod koša, vrati. Uno! Vaske, Vasićova iz Limana. Nije mi to tu, to mogu da se... Čekaj, ko je bacio ovu? Amo ja igram, ajde, nemoj da ne... Ko sad igra, brate? Sad je siguran bio. Sad me prevario, nisam pratio. Da, on je jako zajeban, ali kad dođe u reket, kad primi loptu u reketu. Možda igraš... I jako dobro osjeća za skok. Onako ne primi loptu u reketu, bezopasan je bukvalno. Ima i jako dobro osjeća za skok. Koga je tebi najteže da čuvaš, Bulut? A rekao Rekao sam ja, realno i Lasmanisa i ovog Mijezisa. Zajebani su me bojica, realno. Možda čak i više Lasmanisa iz razloga što je atletičniji od Mijezisa. Meni je to problem, da. Jer on i kad ga stigneš ima tu da odskoči, da skoči, ali ova ima ozbiljne poteze, onako mačkasti, ima ozbiljne poteze da ti gurne ispod ruke, da, znaš, baš vidi se da bojice igraju instinktivno, da nije ono sad nešto zamisle pa da, nego baš... Da osjeća. A recimo, koga vam je najteže da zagradite? Meni je ovog Šurda iz Amsterdama. Kad počne da gura u leđa... Šurdilović. Znači, šta mi lik napravi sve i to je Ti strašno. protiv Šurda imaš... Pa, 2 Prosjek basketa... Ja protiv Šurda u posljednjih 5 basketa imam 2,5 pojena prosjeka. A protiv koga najviše volite da igrate? Dobro. Protiv
Poljaka. Fartim Poljaka. Bulu ti igraš? Šta ja? Da nastavimo. Koga ti najviše? Bulu ti igraš, Bulu. Igraš da nastavim. Majke ti. Što sam vuko, jebate. Razmišlja, duša me je na razgovor. Namazano. Ova dvojica se tale nešto. Jel ima neko da mi je teško zagraditi? Stvarno da je onako dosadan na leđima, da gura. Buca. Pa meni u principu sve, pošto ne gradim. Znaš ko je mene isto zajeban? Mene su više zajebani tako ti dugački likovi koji mogu da zagram pa me bate za glave, znaš. Jer ja mogu da ulazim u neki kontakt i to, pa me to me jebe, razumeš? Ili kad neko konstantno ide na skoku napadu, to me ubija, brate, znaš. Moraš konstantno budeš koncentrisan. Ali ja igram, jel? Da. A kad smo već kod građanja, Deksa ko najloše gradi u ekipi? Samo ćemo ga pogledati. Ja sam jedno vreme problem zagram penal. Dalje. Da, Bulu. Teško je to. Slobodno bacanje iza građeva ima 2 godine. Ne, brate, zadnjih godinu i po dana sam se popravio, brate. I onda lopta pada, mi zagradili kao pa uzmite je vi. Evo sve da radim. A to ono kad ti prekucu crnaci, kad ti tapkala ispod noge, šta ne završavam, brate, što ću? Moram da dokažem da sam dobar, brate. Ideja, samo ti kažem da ovo sve može da se izmontira 93. i da može da napraviš grešku i ko Acu, ovog Stojanović se zvao da izbaci iz emisije što si peva Mutivodu, tako možeš zoveš da ideju, brate. Duleta da Ti, brate. da te izbaci nešto što ne valja. Jel mogu si zvao Acu Stojanovića da izbaci tvoje pevanje u taksiju, brate? Nije, gdje sam ga zvao, ja bih rekao da pusti to. On je razvoj samo da potvrdi. Dakle, molim te to- pusti. a obavezno taj deo pusti. To bi pustio, a on kaže njemu bilo glupo da pusti kao zbog Sanje Đorđevića. Da se ne urediš za penjanu pesmu. Morali su da je zovu za te kao prava. Morali su da je zovu za autorska prava. Zamisli taj pakao u njegove glavi od kad je otpeo pesmu do trenutka kad se usudio da pošalje Aci informaciji i poruku da treba da ako može da... Zamisli šta je to u njegove glavi? Možda promijenimo temu malo, ovo mislim da je malo... To je sve proumljeno. Kao pa možda, pa bio sam cool. Koji ti je najveći blam, brate, što si imao? Blam. Dnevno. Au, sad se me uhvatio, brate. Ne na dnevnom nivou, ovo standardno što blamiraš, nego ovako i nešto. Pa skoro svaki dan kad krećem u grad, kad se obučem uglavnom, se osjećam malo glupo, ali pokušam nekako da iznesem taj svoj styling. Tako bi te ga. Svoj stajl. I ovako da rezultat kažemo. Ajde. Prvi je trenutno Ti. Ždeks. Savke 73, Deja i Dača standardno. 76, Standardica. Ždero 93, Bulut 101, Toma 104. Ja, Toma, šta si rekao majstoru u polufinale protiv Rigi u Indiji? Da je pička. Da malo dobio sam faladicu posle. Obilić je Što menjaš Ne to, sme da brate? staje. Šta mislite, mislim, ajde kao krenuli smo dobrom sezonom, će neko ponoviti ovako nešto, brate, a? Pa mislim da ćemo mi ponoviti sljedeće godine. Sam. Sem nas. Sem nas. Da ne zvučim malo, da ne zvučim Može neko prepotentno. da, može neko da odigra da te sezonu naučim jednu novu reč. da bude neporažen, a? Tarzanskom. U narednom periodu. Pa mislim da je jako teško. Baš teško. Dugačka je A sezona. brate, ali ima računa mnogo se samo, turnira. ali računa se samo pričaš ako samo o na World finalu Touru. osvoji. Ja igram, brate. Pa dobro, imali smo 2 manje World Tour. 3, jel? Koliko? 4. Dobro, nema veze, nego 27. Ajde. 27 pobjeda. Ko igra? 2 baci. Dve baci. 27 pobjeda za redom bez poraza. Ajde dalje. Mislim da to baš teško može da se napravi. Dobro, ali teško da... Ja opet ponavljam, Ček. Dobro, šta? Nije, A Deja nije igra. dobro, Ždero uče 2. uleteo sam. A jesi, brate, Savki je uleteo. Ovako. Ti si vraćao Tomi, Jeste. a Savki je meni, ne možeš tebi da vrati. Ti vučeš. Ja uopšte ne. Dalje. Milka Canić je na nivou. Ja igram, a? Nemoj sad. Sljedeće. Nemoj da si gledao karte, brate. Brate, šta ti igraš? Moguće. Jel moguće? Ej, Pa ne, mobbing, pa fizička. Malo, nemoj tući trenera, brate. Stvarno, brate, šta radiš? Izvini, da se A molim. gdje je moj autoritet? Uradit ću 20 lekova Ajde, posle. ostao Samo ispred. baci onda i uči. Ajde. tako. Moguće si bacio ovo, brate. Kažem ti, nemoj, nema potrebe, brate, nema potrebe. Čuvaj. Boja, brate. Pukla Klaudija. Prazna kolonac, brate. Ne znam šta smo nešto iskreno ajde. A koji je najlošiji grad da smo igrali? Hajde Raba, da? Juda. Ubedljivo. Svi kineski gradovi i indijski.
kad ne bi bilo tima Novi Sad, s koja 3 igrača s Pro Tura bi igrali u timu? Ja se te pitam koga bi tradovali. Da bi bilo dobro da se ubaci trade, toliko se zove, Trade. brate. S koja 3? Ja bih igrao sa Ja znam. Finžgarom, s Finžgarom, s Lasmanisom. Niko hoće doda loptu, ne može ovi odvojicu štiraju nogu. I El Capitano. ne bude mi jezi, sad ne mogu sad se setiti. On dodaje. Predi odmah, ne, to je nama ti je. On baš dodavač odličan. Lasmanis, Ajde. Mjezis i Finžgar nek budu, ajde. Savki ide Lifer, Sir i... Sir. Smaka, Tomo, Maka, Tomo Čajić I i Lifers. El Capitano. Šalim se, ja bih igrao sa onim Osveć. Čavarsom, Bucom i Šurgom. I oni samo da skidaju, ja samo da šutim. Turnjevi moji, brate. Slično razmišljam. Tomo, ti? Ti treba skidaš, kome bi dodavao? Pa ja i to sad radim, samo što ne može da pogodi ništa. Čekam ga cijeli Očepit će u novembru, brate, u novembru ne možeš. Kako je, brate, imao igrali u Brazilu, onaj turnir, raspo se lik. Prekucu ga onaj crnac, ja znam šta je sve bilo. I, brate, igram basket 2 dana posle toga, čovjek ne može da promaši. Da. Pa ti si bio, da. Pa u Ne može da promaši 4 partije, ne može niko da ga skine s koša, brate. To su Ne, moje ne utakmice, može. to su moje utakmice. Dobro je, Buraz moj, dobro se naštela u formu, je. Nagrao se posle treninga 2 sam dana, brate. MVP svakog treninga sam bio. To si ti, Kako ti kaže Čoda, trenažni igrač. Savršen trenažni igrač, ne možeš da veruješ šta radi na treningu. Pa rekao je on isto kao... Ja bi, brate, s Jasperom, pick and rollove, a Lasmanisom da ima još neko da prangija i da udara i sad da li tu Ovnik ili Frinžgar, brate, da te blokove, to, brate. Da dodaje, on je Finžgar znao da dodaje. te. A da mogu da skoče i da da su dole. Realno ima zanimljivih igrača. Nikog iz Limana, ne? Niko nije baš toliko koristi. A kako komentarišeš svoju ekipu sa završnog prvenstva turnira u Srbiji? U brutalna ekipa, što ne Bošković tu je negde bio u Pozdini, došao da trenira s nama. Rajs je bio to prvi turnir. Mi smo dozvolili sebi da nas Rajs napujde da možemo da osvojimo. Onda došao, brate, plus 3 minuta raspo se. Ne može da stoji na terenu. A pre toga komu idemo sve. Tamo je bio prvi turnir posle 2 godine, ja mislim. Prvi, kaj kažeš, ozbiljniji turnir, pošto nije bio loš taj turnir završen. Kako gledaš ekipe koje su igrale učestvovali. Se videla nemoć. Videla se nemoć i neću zaboravim stvarno da Šone Bošković ide u ćošak terena tamo, da ga niko od nas ne čuje. Izađe iz igre, Rajs jebati tima. Priča je Šane, da. Kaže Šane, kad je ušao u igru, ulazimo u igru i kažemo ovoj dvojici, slušajte, nemojte molim vas da se menjate, moramo ovo da sami igrati. Ali pazi, samo da ti kažem nešto, brate. U četvrtfinale gubili smo, ozbiljno smo gubili. 15-6 gubili. Rajs je izašao, mi smo stigli tu rezultat i ušli smo u produžetak i krenulo je da niko ne može da ubaci ništa, ne može da pogodi ništa. Onda Rajs se odmorio, lepo nadisao, ušao i rešio basket. A kad je odbranio Stojegu, bravo, Rajs. Šta bravo, to mi je najveća greška bilo. Toga ništa nisam mogao više. A brate, ali ima taj problem što ne zna da se izdozira. Ono kad rikne, umjesto da kaže aj sad ću izaći malo, odmorim uću da sveš dan, 2-3, ne, on brate, či dok ne padne. Kod je brate, izmena. Da, isto kod je. Izmena kao šutnu čovjeku preko ruke i onda kao izmena. Šta mislite, koji je procenat majstorovih izmena kad je napad i kad je odbrana? To jest kada... 90:10. Ovo nije istina. Da. Ajde da krivam tu tajnu. Ne samo nama, nego i publici će gledati. Zašto izlaziš samo kad je odbrana u pitanju? Zašto se ne menjaš? Zato što sam najloši odbranbeni igrač, a vi mnogo dobro odbrani igrate, a ja sam najbolji napadač. Znači, realno, ima logike, je li tako? Tomo, spekulisalo si da li si Mađar ili Srbin? Otkrivam tajnu. Da. Mađar sa srpskim pasošem. Ovo je rezultat Deja, prvi sa 66. Bravo. Ajde, Šta radiš, čekaj, nije završni gotovo. tur, Nije gotovo. Deja, 66. Savke, 162. 107 Ždero, Toma 124, Bulo 134 i Dača 100. Banovci dominiraju. Tako je. A ne ti si.
Pokazat ću poslije čovjek kako se radi. Očekivanje pred završnim. Da, Tomo, ajde ti si novi. Scenario završnog, to me više interesuje. Scenario, četvrtfinale Delhi, polufinale Gagarin i finale Piran ili Princeton. Idealno. Tako će biti. Ne znam šta kaže, stvarno. Znaš ti s kim smo u grupi? Ne, sad. Ajde Ivo. Sa Humpolecom i Ljubljanom. U grupi si ipak, a? Kog grada se igra negdje. završiti? Ostalo mi negdje urezano u malom mozgu. Na koga ukrštamo? Četvrtfinale. To si rekao sad na Delhi. Na Delhi i koje još dve? Ej, jebi ga, sad previše me pitam. Previše informacija. Znate, sve je do nas, ništa nije do njih. Moje očekivanja su da sve sem titule ja ću smatrati kao neuspeh. 32-0, što bi se reklo. 32-0. Kako bi se osjećao, brate, da Jedini pravi rezultat. opet proglasim Ja mislim- MVP umjesto. Kako se osjeća recimo Boluta prema ono katastrofa? Ja bih više voleo da budem MVP nego da osvojimo titulu. Bez lažne skromnosti. Ja. Ako to može, ja pošteno. Koju bi poziciju igrao da si igra fudbal, brate? Zadnji vezni, kao Patrik Vjera. Banovački Patrik Vjera su me nekad zvali. Stvarno. Brutalno je bilo čemu šta radi, brate. A brutalno je, ovdje te samo vuče rukama, zamisli s kopačkama da te šutira po nogama. Najprljaviji igrač, a da nije da ja. Baš ih dosta. Marko Dugošija. Dobro. Glavom i Bravo. bradom. Bravo. Ali, brate, Jovnik je jako prljav igrač. Jovnik ne stiže ništa nogama, a samo pomera kukove, brate. Pa i Mislim- Kavić, taj Buca. Dobro, Meni Buca- Šurd. Ali Ratkovi u konkurenciji ozbiljno je, brate. Svaki blok faul na napadu. Bukvalno. Sad je provalio novu foru, znaš. Sad zastane, napravi blok i onda te gura. Da, posle jedno sekund. I imam još jedno glupo pravilo, brate, glupo pitanje. Naučili smo, nema glupih pitanja, glupih ljudi. Pravilo koje bi izmenili. A? Da imaš pravo sad da kažeš jedno pravilo koje bi izmenio. Pa meni se sviđa to pravilo za slobodna bacanja o kome smo pričali da kad se uđe u bonus, šutira se jedno za jedno bacanje. Da je taj Prvo mali bonus od bacanje- 7. do 10. jel? Kako? Od 7. do 10. faula da budem taj Jedno kao za mali jedno bonus bacanje. 1 za 1. Da imaš prvo bacanje, ako da šutiraš i drugo, ako To ima promašiš smisla. prvo da ima skok odmah iz razloga da neka ekipa koja gubi u posljednjih 10 sekundi 1 ili 2 razlike da imaju šanse da stignu. Za mene je to isto i zbog atraktivnosti i nekad zbog greške sudijske greške. Da, ako neko promaši Ja prvo mogu da bacanje, oni da pogreše, što je realno, jebi ga iz 2 bacanja, jedno ćeš dati realno. Jedno moraš dati, sigurno. Da možeš da rešiš utakmicu. A ovako je veći pritisak, imaš, ako promašiš prvo, znaš da nemaš drugo, mislim da bi bilo mnogo zanimljivije. ja bi na primjer vratio staru loptu sedmicu. Ja ne bi ni slučajno. Zato što praviše šuteva ulazi ono, preko glave i za nogu i zato što je manja lopta ima veće šanse da uđe. I mislim da sad već ozbiljnost ekipa je onako na većem nivou i da bi trebali da se rašlane ono, dobri šuteri i loši šuteri. Ono. A nije mala lopta slučajno, brate, verujem. I zbog zakucavanja i zbog svega, brate. A ja ne Sve su to razumijem oni ja to. namerno napravili. A mislim da to nikad neće se promeniti, ta lopta, bar u sljedećih 5-6 godina. Ne, pa meni... Ne, da pričamo o realnim stvarima, nego šta Šta bi promenio? promenio. Bro. Ja bih promenio da osim 30.000 za igrača ima 30.000 za trener. Po Mastersu. 30.000 dinara. Eto, ako ne pitate. Što si dobio, brate, tehničku za coaching, brate, Indianac je. Tanka smo promili ispod 18. Ali možeš ti da zamisliš da ja nisam kriv za to. Nego? Znači, Moramo sad da objasnimo ovaj kompleks Banovaca da oni nikad nisu krivi. Kao su u zatvoru, znaš, neka, I didn't do it. Nikad u životu nisu sjebali ništa, znaš. I? ne, on je mislio da je isti igrač dobio 2 tehničke. Njihov. Jeste. I krenuo da mi viče, dobio isti, ja mu ovako pokazujem. Nemoj beži, pa dobio isti, isključujući ovo. I ovaj pljas tehničko.
Tako da je to bio Ali razlog. čekaj, Ali na kraju, da ti nisi to uradio, da ti nisi ne može vratio on- komunikaciju, da li bi mogao da da tehničku za coaching kako ti nemaš nikakvu reakciju na tribinama? mislim da bi mogao. Mislim da bi Po mogao. čemu, brate? Pa kako, a čekaj, kako? Obraća se trener. Mada Čovječe, to i on, jeste. on se obraća Da, to je tribinama, greška. mene sudija ni ne vidi, ali on se obraća na tribinama. Ali to, brat, treba da da tehničku igraču, brate. Pa Igrač je nije- Pa napravio i njemu je grešku. dao, nije Pa dao. njemu je dao. Nije Dača dobio tehničku. Dača Ne, dobio dve nego- tehničke pa ga izbacili iz tribine. Ne, nego računam, brate, da ima debilu da se daje posebna tehnička za coaching Kao kao... prvo ti meni debilu, aj sad. Da te ne bi napucalo. To je definicija, Sve ja sam jedno, brate, posle pitao, tehnička je ne bila, smeš da brate. pričaš, ne smeš da pričaš. Ja rekao, pa kako oni znaju sve trener, ne smeš da pričaš ni sa navijačem. Eto, to ti tako Znaš reći. šta Šta je to poretak kažeš, svega izvini, toga, brate? Kad smo mi u Svilajncu, kad je Ivan, koji je gledao turnir, dobio tehničku, brate. U našoj ekipi, brate, kad se lomila utakmica. Pošto je navio za nas i nešto opsao sudiju, ajmo dao tehničku, brate. I vi, i oni, da. Bio dres, bio pet, mislim, bio... Da, ali to je bio i argument sudije kao, pa kao ima vaš dres. Pa rekao, dobro, To ti ko, sad igra se Premier Liga u Engleskoj, brate, i navijač sere nešto i dođe sudija i na navijaču crveni karton. Da. Zato što nosi, Ne, brate, ne, dres mora- Chelsea. penal, mora im dati Penal, penal, brate, brate. da, penal.